Zdravo, dragi moji. Obećala sam sinu da ću jedno jutro za doručak da napravim tortilje. Ovde sam poranila i rešila da ga iznenadim lepim doručkom. Ove tortilje se mogu jesti i za doručak, i za ručak, i za večeru, kako god. Toliko su divne i mekane da ih možete nadevati sa čim volite. Vrlo se jednostavno prave, a sastojke uvek imamo u kući. Evo šta je potrebno. 300 g brašna, pola kašičice soli, pola kašičice šećera, 5 kašika ulja i 200 ml vrele vode. Ovde ću sipati u ovu činicu malo brašna. Dodajem šećer i dodajem so, ulje i vrelu vodu. Vodite računa da se ne ispečete ovako. Pomalo prstima prvo mešajte brašno sa vodom, tako će biti lakše. Postepeno dodajem brašno. Ovo testo sa vrelom vodom je vrlo specifično. Jako je lepo za rad, vidjet ćete. Dobro ću ga izmesiti da postane elastično i glatko. Potrošila sam skoro celu količinu brašna. Evo vidite kako je testo glatko i meko. Ja ću staviti ovo testo u činiju i prekriću prijanjajućom folijom i ostaviti jedno 15 minuta da se odmori. Posle 15 minuta ja ću od ovog testa napraviti 6 malih loptica. Obavezno posipajte radnu površinu brašnom da se ne bi lepilo. Oblikovaću loptice. Stavit ću ih posle u činiju i prekriti sa prijanjajućom folijom da se ne suše dok budem razvijala jednu po jednu. Evo vidjet ćete kako se to radi. Obavezno posipam sa brašnom radnu površinu i rastanjit ću koliko god bude moglo što tanje. Okretaću je i sa jedne i sa druge strane da napravim ovako lep krug.
otprilike veličine plitkog tanjira. Evo, vidjet ćete. Tako ću uraditi sa svakom lopticom. Imaću 6 tortilja. Jako su glatke i fine. Ja sam na zagrejanom teflonskom tiganju pekla tortilje. Bez ikakvog premazivanja, sve vrijeme sam ih okretala. Da ne bi zagorelo, nego da bude onako ravnomerna, fina, zlatasta boja, vidjet ćete. Najlepše se peku ovako na plinu. Probala sam i na indukcionoj ploči, međutim, nije to bilo zadovoljavajuće. Čim sam stavila na plin, to je bilo to. Vidite kako se ona fino peče. Malo se i naduva, ali ja to okrećem i sa jedne i sa druge strane da to bude fino, ravnomerno. Na umerenoj temperaturi pečem, ne smije biti prejaka. Na ovaj način ću svaku tortilju da ispečem. Jednu krpu sam pokvasila i kako koju ispečem, tako stavim u tu vlažnu krpu da se ne suši. Evo to ovako izgleda. Divne su i meke, ja ću ih ostaviti još neko vrijeme da stoje tako dok ne budem pripremila sve što mi je potrebno za filovanje ovih tortilja. Ja sam ovo klasično filovala, možete stavljati šta god volite. Ja sam namazala krem sira, ovo sam ispekla kajganu. I stavljala sam malo kačkavalja, šunke, kulena. Napravila sam svaku različito. Stavila sam malo mladog luka, rendanog kačkavalja. Jednostavno šta imate, šta volite. Evo, ona se izuzetno lepo ubija. To je to. Moji momci su bili oduševljeni ovim doručkom. Oduševite i vi nekoga. Uz jogurt je fantastično. Probajte, nećete se pokajati. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i zapratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obavještenje o svakom narednom receptu. Hvala vam na gledanju i veliki pozdrav!